Dobro, gde je sad? Ovo je ona biblioteka, samo sad nema knjige. Tako je, spali knjige. Pozdrav ljudi, Neca, pa i večeras sa vama. Kažem večeras, ne danas, zato što je veče, noć. Aj jedan selfie da udarimo da vidite kako izgleda kad je mrak kod mene na 11. sprat. Evo gledaj. Okej. Vidiš. Ono je grad, a ono je tamo neko živi i tako, će mislim neko da ga špioniram, zato idemo na snimanje, braćo. Naravno da ćemo da ugasimo svetlo za ovaj klip, zato nemoj da ste pussies, ako ste devojčice, idete da vrištite negde drugde, ako ste prave mudonje i dečaci, ostanite u ovom klipu. Idemo, dame god, prvo da ugasimo svetlo. Srcolajnko mi pao, brate, okej. Može, 3, 2, 1. Ajde ću palim malo svetlo. Play. Oh, yes. Maksimalno pojača. Okej, da vidimo. Imamo lepe cevi ovde. Imaš krv. Idi u 3 lepe mamine grudi. Okej, budi tu, mali derpe. Jel to samo moj zadatak? Jel je to zašto sam dobio sam pol. I'm glad to see you here. Kaže, drago mi je da te vidim. Mamu. Oh my god. Okej, ovo je jebeno jezivo. Ovo je jezivo. Prati me s glavu da ja idem. Okej. Goodbye, motherfucker. Neca out, bitch. Okej, again. Dobar, sad znam, sad kad se okrenem, bit će opet iza mene. Okrenem, bit će opet iza mene. Ako se niste ukenjali, vi ste jebeni monstrumi. Chill. Mislim da neću da se uplašim iskreno. Vidi ti te nokte. Prike, sečeš li ti to? Okej. Dobro. Šta? Nisam vidio šta je pisalo. Okej. Nisam vidio šta je pisalo, koji sam debil. Degenerik. Okej, ljudi, neće ovo biti katastrofa. Ovi noževi su dalje do jaja kad bi mogo da ih uzmem samo. I nema ništa, okej, idemo desno. Nema ovamo ništa, okej, ljudi, idemo. Ne daj Bože nikom, brate, vrti mi se u glavu, majke mi osjećam da mi se vrti u glavu. O, ne kenjej. It's fucking me. You come back anyway. Ne, kaže ti da ću da se vratim. Kaže, neću da se vratim. Nikad, brate mi. Okej. Idemo kroz ovaj mračni tu... Nemoj si derpe, brate, ja se... Uvijek kažem neću da uradim i uvijek ga na kraju uradim. Ne znam zašto. Okej. Nemojte biti uplašeni, drugari moji dragi. Jao, kako ima da vrištim ko pičkica, već sam ukenjan. You have no other choice. Okej, nemamo izbora, a? Okej, fuck, nemamo izbora. Okej, aj jump scare mi, bitch. Okej, nema... Okej, to je bilo super. Pala knjiga. Pojačava se zvuk. Da će ovo biti... Majka ti ga ja nabijem. Ne. Stepenice na dole, nikad nije dobro. Dobro, gde je sad? Ovo je ona biblioteka, samo sad nema knjige. Tako je, spali knjige. Brate, zašto me glava zaboli ovoliko? Jebote, umalo nisam umro od horror igrice. Brate mili. Vidi njega, kako je zlatak. Ok, ljudi, dani i gospod, to je bilo sve za večeras. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, nadam se da jeste, ako jeste, lupite like, lupite share, lupite subscribe ako niste. Klikni zvonce do zvonceta subscribera da budeš bell bro i da vidiš kad izbacujem klip. Da mu mobilni stigne, kad izbacim klip, zato što ja ne izbacujem baš svaki dan, pa to je mnogo korisno, brate, da znaš. Za velike youtuberi to vam zvonci ne treba. Ti lako znaš da svaki dan izbacuje, ali mi manji youtuberi koji ne izbacujemo svaki dan, kliknete zvonce da tačno znate kad izbacimo. Nadam se da ste uživali u ovome, ja sam uživao igrice mnogo do jaja, čekaj brate vam kažem kako se zove. Timore.
No, dobra igrica, nadam se vam se svidjelo, dame i gospodo. Idemo svi, čekaj, isključimo snimanje, ok. Spremni, idemo neći legendarni out, 3, 2, 1. Out, motherfuckers.